Zove predstave koje će 18. juna biti izvedena u Šafarikovoj 7. Gostnoša programa Ivan Mihajlović. Dobro jutro, dobrodošao. Kako si, što radiš? Odlično, kako ste vi? Dobro, hvala. Evo, nego kako će biti u ovoj predstavi koja je rađena po klasičnom komadu Johna Osborna. To je priča o mladim ljudima koji ne mogu da se snađu u stvari u vremenu u kome žive i koji trpe posledicu loših odluka svojih roditelja i sistema. Da. Kako se bore mladi ljudi? Pa, ovo je predstava o tome da li se mladi ljudi bore zapravo i da li se bore na pravi način. Ovo je komad koji je napisan jako davno, u nekom vremenu koje nikako nije ovo vreme, ali opet mi smo uvidjeli da postoji neka sličnost i da je problem u tome što ti neki mladi ljudi koji u tom komadu sede, čitaju novine, ispijaju kafe po ceo dan, ne rade ništa i lamentiraju nad svojom sudbinom. Pa mi smo odlučili... O čemu pričaju? Kako razmišljaju? Pričaju o svim nekim temama o kojima pričaju i obični ljudi svakog dana na ulici. A to je da li imaju novca, da li imaju novca da prave dete, da li valja imati dete, šta će da rade sutra, šta će da jedu sutra. I onda počnu da lamentiraju nad svojom sudbinom, pričaju o kulturi, o poslu, o društvu, o svim nekim aspektima društva koje njih pritiska, a da li se bore dovoljno i da li su okrenuti ka pravom putu ili ih je njihov gnev pojeo, to je zapravo tema ovog komada. Jesu to scene, rečenice koje viđaš na ulici, u svom društvu, spadaš u mlađu kategoriju ljudi? Da, svakako su to rečenice koje srećemo svakog dana. Svakog dana na ulici, svakog dana na televiziji, na radiju, u prevozu, u taksiju, uvek i stalno. A kakav je tvoj stav? Kako ti živiš? Kako ti radiš? Ja sam odlučio da se okrenem i da se osvrnem i da ne budem gnevan, nego da budem srećan. Sada imam ove godine i neću da kukam, neću da patim, hoću da budem srećan, hoću da budem zadovoljan. Mislim da je to pravi put i na tome mora da se radi. Tako da nemojte kukati, nego ajmo osmeha i... Dobro, ali kako ti ne kukaš i kako ti možeš da budeš srećan kada predstava Telja 212, koja nosi naziv Moja ti, u kojoj ti igraš, premjerno je izvedena 3. juna po tekstu Olge Dimitrijević, prati sudbinu u 4 starici i tako dalje, nije dobila nagradu na Sterinu? Da, nije dobila, dobro, ta predstava je bila igrana u čast nagrađenih. Aha, dobro. Tako da mi smo igrali sami sebi i publici koja je nagrađena, tu smo svi nagrađeni, kao što već znaš. Aha, pa ste van događaja. Pa smo bili van događaja, ali smo bili iza zavese kada su se nagrade dodeljivale ili nisu dodeljivale. Tako da smo mi imali zapravo premijeru te predstave i taj ceo dan je bio vrlo zanimljiv. Svi su pričali samo o tome, svi su pričali samo o nagradama. To je bila glavna tema. Da, i mislili smo da naša predstava neće imati nikakvog smisla i da je bez veze što ćemo igrati. I bio sam na ivici da prosto nekako mi se smuči sve to čime se bavim. Međutim, zavesa se otvorila. Rano je, još si mlad. I oprala sve što se desilo na Sterinom pozorju. I pozorište je ipak pobedilo. I shvatio sam da i dalje volim svoj posao najviše na svetu i da je pozorište jače od svega. I da je bilo pre nas, da će biti posle nas i da će biti dok je ove planete. Da. Sada dok ovo govoriš, teško te zamišlja naša publika u svim tim ulogama. Vidite, umjesto u toj beloj majici u uniformi. U vojnoj uniformi, da. U uniformi, da. Evo, samo da podsjetimo na... Ja se izvinjavam što nisam došao u uniformi. Evo, samo da podsjetimo na trenutak našu publiku te tvoje uloge. Šu program. I što sam ja beše ovde? Zato što ti je potrebno malo da izađeš. Pa čak i ovde. Zimče, plešem pola godine, nisi ni jednom došla da me vidiš. Ni jednom. Čak i stole bio. Ako je čak i on bio, onda stvarno. Šta će piješ? Joj, ne znam. Nešto domaće, sok neki. Kakav sok? Nema ovde sok. Giovanni! Giovanni! Da? Daj one dunje dve tvoje. Stižu. Ti, možda sreteš nekog ovde. Joj, Mirko, daj. A dobro, šta bi kući radio? Ajde, reci, šta bi radio? Okreni se malo pogleda oko sebe. Nađi nešto zanimljivo. Nisam raspoložena. Mirišiš na motorno ulje? Mirišiš na motorno ulje. Pa ceo dan radim u hangaru sa žiletom. I gde je ona tvoja Violeta? Ma, nema Violete. Violeta je i čao.
Čekaj, reče mi nešto Nadica da se vratim. Ma, vratila se, pusti to. Ne plešem sa njom, imam novu partnerku, Snežu i to je to. To ova neka rospija. Kaka rospija? Mislim... Šta pričaš, ko ti to rekao? Svi. Pa svi lupaju gluposti. E, Čovani. Hvala. Hvala. Žive. Dobro, delo je. Sreće je kada dobiješ ulogu koja kao da je pisana za tebe. Giovanni. ko je Giovanni? Pa Giovanni je taj momak koji je tu bio na snimanju, zapravo je bio statista koji je igrao konobara i ja sam u kadru bio u fazonu. Giovanni, mislim, nisam, ne znam zašto, ali je to čovjek osnovno. Ti si to izmislio? Pa da, u trenutku, onda smo ga forsirali, ali mislim, ne znam, stvarno nema objašnjenja zašto Giovanni, ali nešto mi je zvučilo u tom trenutku Giovanni i evo čovjek ostade Giovanni. Kao da tako treba da se zove konobar. Da, Giovanni. Hoćete nastaviti snimanje ove serije, verujem da je... Hoćemo, da, sigurno ćemo snimiti još jedan nastavak. Prosto su ovdje ostale neke neotvorene, nezatvorene priče, pa ćemo ih morati zatvoriti. Lepo, inače plan je još da se desi, šta kod tebe? Misliš privatno ili u seriji? Ma, samo u seriji, samo na poslu. Pa mislim, u seriji bi valjalo da se oženi Klisura, a i u životu bi valjalo da se oženi Ivan, tako da... Aha, i jedno i drugo, dupla ženitba. Što bi to bilo sutra u jednoj godini nekako da se desi. Ako si tako reši, onda ti želimo sve najbolje. Da, hvala. Da, hvala ti puno na gostovanju. Hvala tebi. U sljedećem satu.